počeo sam da sviram kada sam imao 9 godina. Ja sam prvo svirao neke baš lake kompozicije, kao što je Hajde Kato. I onda moja nastavnica je prepoznala talenat u meni i dala mi je malo složenije kompozicije. I ja sam sve više i više počeo da obožavam klavir. Onda mi je dala prve kompozicije za takmičenje na koje sam mislio da ajde da se oprobam u tom takmičenju. Ali ja sam bio prvo mesto, to je takmičenje Kosta Manojlović. Onda sam sa istim programom, to je bilo Etido od Bertinija, Bachova Mala fantazija i Kuhlaova sonatina. Sa tim istim programom sam bio drugo mesto na takmičenju u Biteli. To su međunarodna takmičenja. I posle toga mi je dala još teži program. I otišao sam sa tim programom na takmičenje Davorin Jenko, gde sam osvojio prvo mesto. I snimak tih kompozicija što sam ih ja svirao smo poslali u Italiju na međunarodno takmičenje Orbetello. I tu sam drugo mesto i to je meni jedna od najznačajnijih nagrada zato što je bila baš velika konkurencija i preko 100 takmičara se prijavilo iz celog sveta, iz svih kontinenta. Moja nastavnica klavira je Jelena Milošević. Ona je zaslužna za sve ove nagrade koje sam do sada osvajao. Pripreme za razna takmičenja su možda sat vremena više vežbanja tih kompozicija koje treba da sviram. Inače, ništa specijalno se ne menja vežbanje kompozicija koje sviram. I pored pomaganja profesora, ja moram da budem skroz posvećen tim kompozicijama koje sviram. Imam uzore, recimo, svetskog pijanistu Lang Langa i njega slušam pred spavanje. Pustim i slušam i tako se uspavljujem sa kompozicijama koje on svira. Najčešće sviram Baha do sad, ali tu su i ostali kompozitori. Sada sam, recimo, dobio nov program gde su mi dve kompozicije od Baha i jednu od Beethovena sam dobio. Dobio sam za poklon za rođendan, sam dobio malu gitaru kada sam bio mali. I od tada sam želeo da idem da učim da sviram gitaru. I terao sam svoju mamu da me upiše na gitaru, ali su nam rekli da je za to još prerano. Sa dobrom organizacijom rada sve može da se postigne. Sat vremena sviram klavir, pa radim domaći. Pa pored klavira je tu i crtanje, koje isto mnogo volim da crtam, ali ipak tu pobeđuje klavir. U narednom periodu se ne pripremam za neka takmičenja, zato što mi je skoro dala nov program i koji treba tek da naučim da sviram pa da bi išao na neka takmičenja. Do sada sam svirao po 3 kompozicije su mi bile za program za takmičenja, ali sada mi je dala više kompozicija, oko 7 kompozicija,
i to će sigurno mnogo više vremena da mi treba da bih ih naučio. Inače, za prošle kompozicije po 5-6 meseci mi je trebalo. Sad za ove vidit ćemo koliko će mi trebati. S obzirom na to da relativno godinu dana sviram, veoma sam zadovoljna svojim rezultatima i nadam se da će biti još više uspeha. Sada bi najviše volao da sviram Lista, mađarsku rapsodiju, ali to je ipak malo preteško za moj uzrast. Kada porastem, već vidim sebe u rasprodatim dvoranama kako sviram za stotine ljudi. Ja bih najviše volao da budem poznat po sviranju različitih kompozicija. To se odnosi na klasičnu muziku i najviše volim da slušam Mozarta, Beethovena i Lista. Od muzike volim da slušam rock i pop. Bitno je da se voli ono što se radi i sve se stiče uz puno vežbanje. Svoje deci koji gledaju ovo, poručujem da treba da prate svoje snove i da vežbaju to što hoće postignu.